Gospođo Prvulović, dečica kao i svake godine uvek se rado odazovu ovoj humanitarnoj akciji Peraška prijateljstva. Tako je, Peraška prijateljstva je humanitarna akcija koju već po deveti put organizuje naša škola zajedno u saradnji sa Crvenim krstom. Deca su na časovima likovne kulture, slobodnih aktivnosti o deljenskoj zajednici ukrašavala jaja i u tome su učestvovala i deca iz izdvojenih odeljenja, tako da i suprotne smetnje. Tako da će oni njihove pereške predati popodne, takođe isto Crvenom krstu, socijalno ugroženu decu koja bi se eto takođe radovala prazniku. Koliko je dece učestvovalo u ovoj akciji? Koliko otprilike imate učenika nižih razreda? Od prvog do četvrtog razreda, negde tu recimo oko 450. Odlično. Tako i bit će oko 1000 jaja predato Crvenom krstu.